Da li ste znali da Sone ima brata blizanca u Minecraftu? Niste? E pa nisam ni ja sve do ovog videa, bratine moje, slušajte me sad ovako. Znači sad ću vam pokazati svog brata blizanca u Minecraftu, ali prvo lajkujte video, ti brate moj, ti legendo, lajkuj video. Idemo na ovom klipu dva lajka, dobro ste me čuli. Znači nije 2000, nije 20.000, nego dva lajka. Lupite taj subscribe, znači učinite to crveno dugmence da vam postane sivo, upalite zvonce i šta da vam kažem, uživajte u video klipovima koji dobijate od strane mene, logično. A pa sad, brata mog, vi se pitate gdje je Šone taj brat, da nije možda ovdje negdje, da nije ovo tvoj brat Šone, da li je ovo tvoj brat? Pa nije, braćo moja, ovo je villager, mislim možda je ružan ko i ja, ali tu je to kontaž. Znači šta ste, vidite mog brata, 3, 4, sad, pazite ovo braćo. Halo, ma gdje ovdje budaletino jedna, ljudi? Znači ovo je Šone V2 u Minecraftu. Znači pogledajte vi njeg, samo što je mal. Znači nije iste visine ko i ja, ali šta da se radi. Izgleda da je on povukao na nekog drugog iz familija, ali ne veze šta je tu je. Sve u svemu, šal na stranu, braćo moja, ovaj Šone, znači ovaj mali minijaturni Šone, brat moj blizanac u Minecraftu, može svašta. Šta može? E pa trenutno ne može ništa. Međutim, ja bi trebao da uzmem drvo, znači sad ste da vidite. Zašto drvo? E pa kako bi napravio crafting table. Zašto crafting table? Vidjet ćete. Znači ništa se vi nemojte sikirati, samo gledajte video do kraja. Jel to niste lajkovali video, materijete, lajkujte video. Nego da vas pitam, šta se dobije od 3 vune i od 3 drveta? Dole u komentarima napišite ukoliko znate tačan odgovor. Halo, vrat se vamo, Šone međede jedan. Vi budali, ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, vi kontate sad šta ti to Šone radiš? Pa pravim čest. Zašto čest? E pa zato što ću ovaj čest da dam ovom malom Šonadinu. Bam! Gdje je nestao čest? Gdje je nestao čest? Šta sam ja sad dobio s tim što sam njemu dao čest? E pa kad ja pritisnem desni klik, on meni bukvalno dođe ko neka vrsta dodatnog inventorija. I to je jako, jako zanimljivo. Ali ima još nešto. Naprimjer, on može sa mnom laganini da ide u majnovanje. Znači, ide, sakupljamo dajmonde, ovo ono drži, ne daj, kontaš, ja tipa nađem 20 stekova dajmonda, nemam više mjesta u inventoriju, dam njemu. I sve tako, braćo moja, može bukvalno da ide sa mnom u lov na životinje. A sad pošto je pala noć, trebao bi možda da prespavam. Joj, dobro jutro, dobro jutro. Jesse Rocky, Jesse brate moj, vidi ga, vidi ma. Joj, čeka, gledajte sad ovo, ljudi moj. Idemo da uzmemo neke stvari. Prvo ću da napravim pikex, onda ću da uzmem kamen i onda ću da napravim kameni mač za brata Šoneta. Znači ovog malog Šoneta. Vjerujte mi, ja kad sam vidio da ovo može, pa ja sam bio, malo je reći, oduševljen, buraz moj. Znači vidjeste šta on tek onda radi. Znači ne može mi niko ništa buraziri. Od ovog brata, vidiš, sad mi izgleda gađa neki skeleton. Evo ga, gori. Pa sačkaj, sam se strpi malo. Sam se malo strpi da ja napravim neke stvari. Dođi vamo, Šone, halo. Evo ti ovo, prijatelju. Gledajte ovo, ljudi, Šonadin brat. Pogledajte sad šta radi. Halo, idi napadni tam. Vi budali, izgleda ljudi moji da ne izda ga napadni. Čekaj, sad će on mene pratit. Da vidimo. I gledajte ovo, bratine, ko je jači, da li Šone mali ili skeleton? Znači, minijaturni Šone protiv skeletona, ipak znači Šone pobjeđuje, jer Šone je najjači, logično, braćo moje. E sad, idemo dalje, znači vrijeme je da vidimo šta još ovaj Šonadin brat može. Ono što je dobro, jeste što me prati, znači u stopu me prati, prijatelju moj. Hoće li udarit možda villagera? Ako ga ja udarim, opa, hoće! Hoće, pa to je to, udri brigu na veselje, samo da ne dođe golem. I jao, da vidimo kakva je situacija, ko pobjeđuje, pa normalno Šonadin brat. E sad, da li ima u stvari golema? Izgleda da nima, jao, pa ovo je starija verzija. Htio sam, ljudi moji, da bukvalno udarim golema, da ja pobjegnem i da vidimo kako će se ovaj mlađi Šone snaći, razumiješ, da li će uspjeti da preživi. E, ajmo dalje, e, čekaj, moram da pronađem sedlo, a mislim da sam sedlo vidio u ovoj ovdje kući u čestu. Prije nego što sam počeo da snimam, malo sam razgledao selo i vidio sam da ovdje ima sedlo, ovo se čak možda i rimovalo. E, sad vi se pitate, Šone brate, šta će ti to govno, e pa pogledajte ovo, dođi vamo, Rocky, halo, dođi ovdje, dođi, čekaj, op,
Gdje, gdje je Šonadin brat mali, gledajte ovo ljudi, bukvalno, Šone, znači, znate kad ono neko kaže, tipa, došao mi je glave, e pa tako i ovaj, znači tako je i ovaj moj brat došao mi glave, znači on je meni popeo se na glavu, popeo mi se na glavu, pogledajte ovo ljudi moji, sad bukvalno, pa čak mi je možda i bolje nego da mi trčkara, mada malo mi čuknu noge, malo, nemoj slučajno da si mi prnuo tu međe da jedan Silas, Silas! Nemoj zajebavati, nemoj se zajebavati, dođi ovamo. Ajde, ubij ovog ovdje villagera. Ubij ga kad sam te rekao. Ma nema, maš čovjek me sluša, sve me sluša. Bravo, bravo Rocky, bravo prijatelju. Evo ti jabuka, eto ti jabuka, malo jedi ako hoćeš. Vidi, nećeš jabuku, jel? Nećeš jabuku, em konju jedan konjasti. Ajmo dalje, evo ti brata. Ba, čekaj, mislio sam ga uvrijeti, ali kad skontam onda sam uvrijedio sam sebe. Nisti ovo, braće, da znam. Hoću da uzmem sad ovako malo kamena da imam, da napravim sebi kameni pikeks, možda čak i ovom bratu da napravim ovaj kameni pikeks i da idemo tražiti irone. Zašto irone? E pa vidjet ćete, samo gledajte video i uživajte. Znači, halo, jesi ti gladan? Jesi ti gladan, prijatelj? Nije izgleda da ovaj brat nije gladan. Ajmo ovako da ostavimo neke stvari kod njeg. Evo ovo, na primjer. Znači, gledaj sad ovo. Ja idem. Buraz moj, nemam, znači uopšte nisu te stvari kod mene, dođem kod njeg, bam, desni klik, imam tu, razumiješ, sve što sam ostavio, što je dobro, znači sigurno je, čak je možda sigurnije kod njeg da je ostavljam stvari nego kod sebe. Zašto? Zato što ja uglavnom zagubim te stvari. E, ajmo sad da napravimo, znači ovako, pa dva pikeksa lagano, opa, da vidimo hoće li on uzeti ovo čudo. Halo, jel hoćeš? Evo ga, izgleda da je uzeo. Međutim, mi prvo moramo izgleda da krenimo da kopamo. Ajmo naći neku pećinu. Joj, kad bi našao odmah tu nešto, bilo bi odlično. Znači da ne idem previše duboko, a da nađem irone, to mi baš odgovaralo. I izgleda da pećine nema ni na vidiku. Ma neke nema, burazeru moj, ja ću ovdje da se ukopam i da nađem taj iron moćniji. E sad, koliko će to da traje, ja pojma nemam, ajde kopaj budalo, halo. Ljudi, izgleda ovaj brat ne kopa ništa. Ja pretpostavljam da vi ovdje sad ništa ne vidite, ali evo ja sam našao iron, znači to je bitno, ajde molim te da bude više od 5-6 komada, znači to bi mi najviše odgovaralo. Ma lagano 6 komada, ma šta ti je burazeru, ma šta ti je, e sad idemo gore, vraćamo se nazad, kako će se ovaj brat popiti, ja pojma nemam, ali mislim da će se teleportovat, ajmo ovako, i hoće li se teleportovat on sad, halo? A, oće, dobro, ja rekao, zaglavi mi se, brat, šta ću sad? E, pasite ovako, znači ljudi, sad će tek da postane zanimljivo. Zašto? I zašto mi je trebalo, znači, 6 iruna, to jeste faktički 5 mi je trebalo, e pa, kako bi napravio ovaj kapicu za njeg. Gdje on? Halo? E, tuz, dobro. Znači, pasite ovo, ljudi moji, postavimo tu drvo. Mislim da neću imati dovoljno drveta, ali nema veze, znači sreća, pa se može ova kuća i da sruši. Dok se ovo ovdje peče, braćo moja, odo ja ovamo da mu zadam još koji zadatak. Znači, ajde ovako, udarit ćemo jednog villagera, udarit ćemo drugog, pa da vidimo šta će da se desi. On ipak ide na ovog prvog, znači on ipak ide na ovog prvog i stvarno treba dugo vremena dok ubije seljaka. Kontam šta bi se desilo kad mu dao dijamantski mač, koliko bi mu tek onda trebalo, da li je se ovo ovdje ispeklo, izgleda da jest. E, dođe ovamo Šone, dođe ovamo, imam za tebe znači nešto, bam. Pasta ovo ljudi, bukvalno mali Šone sa iron kapicom. Sad je stvarno ozbiljna priča, jel tako Rocky? E, evo tebi ovi neke stvari što meni ne trebaju više, znači evo ovako tačno, evo ti sve stvari sem ovog sedla. Dođe ovamo, evo i noć pada, znači vrijeme je ponovo da se prespava, a mi ćemo ovdje sada stanemo. Ljudi moji, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe i to je to. Veliki pozdrav Šone, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj!